Tajanu Dedić-Starović upoznao sam nedugo nakon što se pojavila na ovdašnjoj umjetničkoj sceni prije nešto više od 10 godina. Prosto je bilo nemoguće ne primijetiti njen polet, posvećenost radu i nesvakidašnju svježinu u odabiru tema, koju donekle može ilustrovati i ova fotografija. Počela je sa fotografijama koje slikaju njen unutrašnji svijet i razvila se u vizuelnu umjetnicu čiji rad cijene mnogi, a posebno drugi stvaraoci. Vidjet ćete kako radi na autoportretu i kako radi sa modelima. Vidjet ćete video spotove koje je kreirala u saradnji sa vrlo darovitim muzičarima. Ja sam Ernest Zavila, gledate emisiju Artifakta. Ja sam rođena u Novom Sadu, 93. Mama, a i mamina mama, moja baka, su stalno išle sa fotoaparatima, s onim jednokratnim, koji su 90-ih bili popularni, kompaktni, na film, pa onda pravi analogni, malo, jel te, profesionalniji. Stalno se nešto radilo, pravilo, petljalo. Prosto to je bio neki način da se mi i zabavljamo i da ja kroz to učim i da rastem. A ja sam došla u Banja Luku oko 2007. Osnovnu školu sam ovdje završila, onda sam upisala gimnaziju. I bila sam uvijek odličan učenik, nisam nešto pretjerano ja tu, što bi se reklo, štrebala, bubala, samo sam na vrijeme sve odrađivala i prosto išlo mi. Nemam utisak da sam išta tamo naučila, jer je definitivno što se, a to sad pričam kao neko ko je bio među najboljim učenicima. Ja sam bukvalno bila u svom razredu najbolji učenik. Bilo mi, na primjer, super jedino na časovima likovnog, jer su imali super nastavnika, i na časovima srpskog, što me i zanimalo nekako, ta književnost i to sve. I to zbog jednog profesora, jedinog, koji je uspevao da ubaci taj neki duh toga, bar što sam ja zamišljala da gimnazija jest. Naš, neka otvorenost, malo neke naš kao opuštencije, možda i malo boemštine, što ti kažeš ovo ono. A ne, sve ostalo je bilo samo iživljavanje, nadživljavanje i nekakvo proživljavanje nas kao naš. Ali na tim časovima se dešavalo to da su se nastavnici zaista, kako bi rekla, posvećivali nama i malo u tom vanškolskom kontekstu. Znaš, ne dođe na čas i ne priča nam samo to što je predviđeno planom i programom, nego mi pričamo generalno o životu, pričamo o nekakvim umjetničkim pokretima, priča se prosto o nekakvim razmišljanjima, razvija se nekakvo kritičko mišljenje, i to je ono što mi je bilo interesantno i drugačije. To nismo, na primjer, radili ni na, ne znam, filozofiji, ni na onim, kak zvalo, ono, demokratiji, šta već ima sve, nego, znaš, kao mi to radiš na srpskom i na na likovnom. Na akademiju nisam željela da upišem jer nije bio smjer fotografije, što je meni tad bilo kao jako bitno. Skontala sam da ako planiram da se bavim tim, da ću u stvari morati sama da sebi i obezbedim sve i da zaradim novac i da se obezbedim u bilo kom kontekstu, jer nisam mogla na drugi način. I onda, znaš, kako bi ja sad upisala akademiju, to opet puno košta, a nisam znala, znaš, kako bi to u realnom svemu izgledalo. Ja sam bila u fazonu, ajde, upisat ću nešto drugo. I ja na kraju odlučim da upišem psihologiju. U stvari, šta se desilo? Taj fakultet svi upišu oni koji hoće da pomognu sebi, svojoj familiji, i koji žele da pobjegnu od matematike. Ti kad dođeš na taj fakultet, ne shvatiš da si pogrešio u sve tri stvari, zato što matematike imaš, čitave prve 2 godine su statistika, metodologija, ima jedan predmet koji se zove psihofizika, psihologija percepcije, koja je, to je doslovno primenjena fizika. Znači, ti ako ne znaš fiziku, ti taj predmet ne možeš da završiš uopšte. Prvu godinu sam završila najnormalnije, u drugoj godini. Druga godina isto bila okej, ali sam onda su mi se počeli dešavati neki zdravstveni problemi i to me totalno unazadilo. Na primjer, 2016. godinu nisam ni išla ni na fakultet, nisam mogla ništa, baš sam bila loše. Tad, 2016. to kad sam se zdravstveno razbolela, sam
skontala da ne mogu više to sve tako i da ne želim to da radim i da to mora da stane. Skontala sam da me taj fakultet ne zanima. Ja sam jedan dan se bukvalno probudila, u istom danu sam dala otkaz. Ostavila momka s kojim sam bila i poslala moje, rekao ja ovu godinu neću ići na fakultet, sabiram se zdravstveno i počinjem da se bavim fotografijom. A u međuvremenu se desilo tokom 2015. da sam pobedila na nekom nagradnom konkursu i osvojila sam kameru profesionalnu. I onda me je to verovatno isto negde prebacilo, jer je to bio naš prvi put neka potvrda da to što radim ima smisla. I ok, sad sam dobila kameru i sad nemam nijedan razlog da se više, znaš, da mislim da ne treba da se bavim tim poslom, već da sad imam priliku da počnem da se bavim njim. Ja sam tad stvarno to tako sam samo presekla sve, niko me nije ništa ni pitao, ko je pitao bio je izignorisan. I tad sam počela da se razvijam u tom smjeru fotografije, da osmišljavam prvi put neke radove, da pravim namenski neke određene fotografije. I tu mi je negde zaista dosta i pomogla psihologija, jer uvek su me interesovale da kroz fotografiju umetnost predstavim taj neki unutrašnji svet nečiji. A realno psihologija se samo time bavi. Tako da je to nekako ispalo skroz ono povezano i da je to u stvari to studiranje bilo super. I nastavila sam ja da studiram i sve kako sam više učila, sve sam shvatila da mi to više pomaže u kreativnom radu. I mislim, znaš, ono, bilo mi više kakva, mislim, da sam znala da se neću baviti psihologijom nikad. I tako je ostalo do današnjeg, s tim što faks traje 3 godine, ja sam ga završila posle 5 godina, 2018. sam. Pa da, eto, onda sam 2013. upisala. Ti si sad diplomirani psiholog. Ja sam diplomirani psiholog, tako je. U svakom slučaju i psiholog i fotograf posmatraju čovjeka. Da. Recimo da tvoj rad koji traje više od 10 godina sada ima neke faze. Prva faza bi možda bila najviše vezana za neke autoportrete, dakle za neke pokušaje da kroz sebe neke emocije zabilježiš fotoaparatu. Ja sam upravo kroz psihologiju saznala da postoji nešto što se zove teorija selfa, koja govori upravo o doživljaju nas samih, upravo o toj nekoj slici o sebi koju mi svi imamo, pa se onda to dalje produbljuje na kako nas posmatraju drugi, najbliži, ne tako bliski i slično tome. Ja mislim da se ja kroz taj projekat suočavam sa svim tim nekim barijerama na koje nailazim. Da li je to, recimo, ne znam, problem sa perfekcionizmom, problem s nekakvim OCD manifestacijama, problem sa anksioznošću koji je dugogodišnji moj realan problem. Druga faza je počela sa fotografijom banana u gaćama. Ima divan naslov. I u stvari ti si sad krenula da neke situacije kreiraš, a ne samo dokumentuješ kada se spontano desi. To je bio neki prelomni trenutak gde sam ja shvatila da upravo to ne moram više da dokumentujem ta nekakva svoja stanja, već mogu da se izdvojim i da ih onda prikažem. I tu sam onda shvatila da svojoj publici, koja tad ne znam kakva je bila, ali nije bitno, svi ti radovi žive i dalje, da ja onda na osnovu toga što se izdvajam i na osnovu toga što ja kreiram svesno već proživljenu emociju, da ja onda mogu da ponudim još jedan sloj u tom svom radu, a to je na neki način i rešenje ili razrešenje
tog unutrašnjeg zbivanja i mislim da su tad moji radovi na neki način još dobili više na kvalitetu u smislu same tematike, poruke koju prenose. Sad idem malo bobcu da korigujem. Od naše satovića. Pa dosta ti je velika. Pa jesu, to je kao obrsa. Kad bi treba, jel? Pa to je neki obrsa. Tajana, sada upravo radiš jednu scenografiju koju si u nekom radnom procesu nazvala novogodišnja scenografija, tako će se zvati. Ne znam u kom smislu će sve biti novogodišnja, ali svakako znam da su scenografije vrlo važan dio tvojeg kreativnog procesa. Pa da, u principu, za razliku od nekih scenografija koje radim za neka tematska fotkanja, za editorijale i slično tome, ovo je malo drugačije, ovo je, se radi za potrebe, tako reći, komercijalnih fotkanja. Klijenti će da budu svi koji žele da se fotkaju u tom nekom novogodišnjem kontekstu ili prazničnom duhu, bolje rečeno, ali na jedan malo drugačiji način, jer nećemo tu naći sve elemente koje imaju neke moje druge, recimo, kolege. Tako da ću ja probati da idem na neki malo šljokičasti, ružičasti disco fazon, jer to odgovara prosto mojoj estetici. A također ću novim scenografijama vjerojatno odraditi nekoliko svojih ličnih projekata, baš isključivo umetničkih ili nekih, recimo, modnih editorijala. Zavisi ako bude bilo potrebe za tako nečim, recimo, od strane nekih mojih stalnih klijenata i slično tome. Ja nekako od početka svog stvaralačkog rada radim stvari drugačije, što bi se reklo. To drugačije je upravo ta estetika koja se ne uklapa u većinu estetike koju možemo, ne treba nam više. A nećemo ni dole? A, one su gotove, okay, da. Okay, okay. Jednostavno, taj moj neki stil je drugačiji od većine što se radi ovdje i što rade moje kolege. E sad, kako bi ja to opisala, mislim, baš sam o tome nedavno razmišljala jer sam morala kad sam se spremala za peču kuću. Pa sam negde našla jedan svoj stariji neki zapis od pre par godina kako tu svoju estetiku nazivam tim sugar, spice and everything nice, što je nešto što ja često koristim kao opis svog generalno rada, jer ja jednostavno na neki način zaista volim da to sve pršti, da je to sve iscenirano, da je to sve nekako hiperbolisano, da je više nerealno nego što je realno, a opet volim da ubacujem nekakve malo bizarnije simbole, nešto sirovo, i onda to stvarno sve odiše nekim jako čudnim momentom, i mislim da je to ono što odvaja tu moju estetiku od drugih, kojima je glavna stvar da to bude ili zaista tehnički lepo ili tako, ne vole baš da izlaze iz svoje zone komfora, sve je to negde poprilično slično, ja stvarno volim da se razbacam na sve strane moguće. Tako da, eto, taj sugar, spice and everything nice je neka vodilja, a onda to izopačeno. Onda se to razvija. Da, da. Šta je po tebi najviše uticalo na tebe da uopšte kreneš sa sugar, spice and everything nice? Mislim da se to nekako u mojoj glavi sve pomeša i onda, dođe do tog, ne do te neke tačke. Imam neke fotografe koji su mi super. Volim Gija Burdana. Njega zaista volim, njegova estetika mi je super. Zašto? Zato što je upravo to čemu ja težim, ta neka plastičnost i hiperbolisanost svega što se tu dešava. Super mi je lik, zove se Gregory Crutzen. On radi, mislim, te stvari ja ne radim, ali
mi je interesantno jako jer on radi aranžiranu fotografiju, odnosno on bukvalno na jednoj svojoj fotografiji radi po godinu dana kao da pravi film. Ne znam, volim Lynch-a dosta, njegova ono estetika. Iako je to interesantno, s Lynch-om baš imam love-hate odnos. Odlična mi je njegova estetika, ali me na momente smaraju njegovi radovi jako, ali on kao umetnik mi je ono genijalan. Tako da negde se mislim to sve tako dešavalo jako spontano. I onda ja tek kasnije kada analiziram malo svoj rad i slično tome, zaključim da sam tako pokupila, verovatno na nekom polusvesnom nivou, te neke stvari. Još jedna stvar koja mi je zanimljiva, način na koji ti radiš sa modelima. Ja sam vidio na tvom Instagram profilu, već duže vrijeme te pratim i vidim u stvari da imaš određene ljude sa kojima si negdje počela da radiš i koji su ti bili na neki način, meni se barem čini, saveznici u cijelom tom procesu nekako. Nisu bili samo objekti, čini mi se da si napravila jedan krug kolega i još više kolegica koje su ti u stvari pomogle u tvom kreativnom razvoju. To je skroz tačno. Za početak, to si dobro rekao, meni modeli nikad nisu objekti. Nekako od starta sam u fazonu da taj pristup osobi s kojom radim mora da bude jako human, makar ta osoba samo radimo neki moj lični umetnički projekat ili je ta osoba samo u vidu naš modela u smislu tehničkog modela gde samo nosi neku odeću koju recimo fotografišemo, a ne da nužno je to neki umetnički pristup. Uvek sam u fazonu da je ta osoba subjekat, a ne objekat, a to znači da ona takođe ima na neki način i uticaja i ima prosto uticaja na taj celokupan projekat i taj celokupan rad. Ja mnogo volim taj moment kad fotkam modela gde se dešava taj flow, gde se dešava taj neki... Šta je flow? Mislim, znam pa ja, što znači na engleskom, zovem, ali... Da, pa ja taj zovem pod tim pojmom flow, podrazumevam taj neki moment kada mi toliko uđemo u taj... Kao kreativni zanos. Pa kreativni zanos, da. Gde, znaš, ono, na neki način se brišu granice, nisam ja više samo, ja jesam fotograf i ja vodim tu čitavu priču, ali ljudi se opuste, doprinose svojim emocijama, doprinose svojim nekakvim idejama, prijedlozima, svačim nečim i onda to stvarno nastavimo ono baš nevjerovatne sjajne stvari. U svakom slučaju, Tajana, dakle, napravili smo scenografiju, ja sam ti mnogo pomogao, bez mene vjerovatno ne bi ni uspjela. 100% ne bi uspjela bez tvoje pomoći. Drago mi je, hvala ti što si mene i ekipu ugostila u svom studiju da vidimo kako se postavlja scenografija, odnosno kako postavljaš scenografiju, malo smo popričali o tvom radu. U svakom slučaju, sljedeća scena je ja i moj pas kao tvoji objekti. Može, misliš subjekti. Bravo, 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 bravo. Poenta je fotkanja da se zabavimo što više, da se oboje osjećate ugodno i jako lepo, a ja ću se potruditi da vam to omogućim koliko mogu. Ja bih još samo rekao da nam je cilj da napravimo fotke koje možda možemo da okačimo na Instagram naše emisije. Može, naravno. Neka to bude cilj. Što da ne. Ok. Vidjet ćemo kako će to na ovom sessionu ići. Malo i meni trema previše kamera i svega. Ali u principu uglavnom volim da ljude, na taj način ih i opuštam, da ih pitam ko su, šta su, čime se bave, o nekim njihovim emocijama i slično tome. Volim da ih pitam često zašto su tu, jer dolaze ljudi iz raznih razloga i unutrašnjih potreba. Onda mi sve to pomogne da te fotografije budu što bolje. Kažem ti, meni je potpuno ovo, nije moj svijet i nisam ja taj lik. Moraš da se... Ali sam baš htio da izađem malo iz neke zone komfora, jel? Okej. Okay.
Mislim, svi mi volimo kad nas neko uslika da izgledamo bolje nego što se vidimo u ogledalu, realno. Interesuje me tvoj odnos prema komercijalnom radu. Ja zaista imam tu sreću da sam tokom godina uspela da izgradim taj svoj stil s umetničke strane i sa te neke komercijalne strane i onda da većina klijenata koja kod mene dolazi za nekakav komercijalan projekat, da u stvari zaista želi tu moju estetiku, naravno na neki prilagođen način. Prosto radovi koje ja radim, umetnički moji radovi su tu, mislim, previše heavy i previše to sve. To je meni potpuno jasno, ali opet uvek može neka nota, nekakvi ti simboli da se provuku i kroz nekakve komercijalne radove. I onda mi je drago da je većina mojih klijenata zaista to i poštuje. Kako si i kada počela da se interesuješ za video, snimanje videa i u stvari korištenje tog jezika za one teme koje si već obrađivala kroz fotografiju? Pa to sa videom je došlo poprilično spontano. Uopšte ne mogu da se setim kako je krenulo. Znam da sam dosta dugo imala otpor prema toj pokretnoj slici jer sam mislila da je fotografija dovoljna, a onda sam u nekom momentu zaključila da bi trebalo da probam, da vidim šta se dešava s tom pokretnom slikom. I onda sam tako malo eksperimentisala, igrala se pojma, ništa o tome nisam imala. Okej, ono, kao snimaš neka znanja o fotografiji, ono, tehnička znanja, pa kao preneseš to i na video. Tako da je to sve negde tako krenulo jako spontano. Opet kao neka igra. U tom se desilo da sam snimala sam nekakve radove, objavljivala sam to na mrežama. Neki ljudi su to videli, poželeli da se ostvari neka saradnja i tako je negde ukratko ta priča o tom videu krenula. Ja takođe i kroz tu estetiku uvek, to jest i kroz taj format videa uvek se trudim da ispoštujem svoju estetiku. Međutim, vidim da se tu neke promene dešavaju jer mnogo interesantniji video za meni u ovom momentu. Za istraživanje od fotografije koja mi je već, kako bih rekla, to mi je poznat jako teren. Ima jedan mladi umjetnik sa umjetničkim imenom Svoje. On ima jednu dosta simpatičnu numeru i ti si radila spot zajedno sa Enom Mitroski, ako se ne varam.
šta je bila pozadina tog rada koji je na kraju rezultovao tim spotom? Svoje, odnosno Marko Krunić, momak iz Teslića, ne znam gde sad živim, iz Teslića. Ja sam ga upratila na Instagramu, meni se to jako dopalo. I negde tada izbacio, mislim, deo te pesme, Tišina. Meni se to jako dopalo, Eni takođe, i dogovorili smo se da taj spot osmislimo i napravimo. Urađene sa nula budžeta, odnosno uložile smo malo mina za one boje i ne znam nija šta. Marko je došao u Banja Luku, mi smo to snimili u art klubu Prostor i snimili smo taj spot za nekoliko sati. Bilo je jako interesantno. Dosta sam ponosna na taj spot jer je isto među prvima relativno nastao onako. Nisam imala još toliko tog nekog znanja, ali sam u hodu prosto učila. I što svjetlo je jače, to je mračnija tama. U meni tišina plače i taj nemir me slama. I što svjetlo je jače, to je mračnija tama. U meni tišina plače i taj nemir me slama. Imamo iz Bihaća bend koji se zove Grefran, koji je hardcore, dosta mračan bend. Možda zadnji bend na svijetu za koji bih pretpostavio da će tebe da traži da im radiš spot. Da, to je bio moj prvi plaćeni video projekat koji sam odradila. Momci iz Grefrana su se javili preko društvenih mreža i rekli, mi imamo pesmu, mi želimo da ti radiš spot. Ja kao, ali ja ljudi nemam nikakvog iskustva, ja ne znam ništa o tome. I oni kao, nema veze, okej, daćemo ti priliku. Mi želimo da ti probaš da radiš taj spot, jer su oni videli neke od tih video radova koje sam ja objavljivala na društvenim mrežama. To je sve bilo neka zezancija, nekakve abstrakcije. I ja prihvatim taj posao, odradio mi taj spot. Oni su stvarno, mislim, ja sam im i dan dana zahvalna jer sam na neki način zbog njih i ušla u taj, ovaj, kako bi rekla, svet muzičkih spotova. Oni su mi zaista prvi dali priliku. Te, meni je to danas ono onako, ne znam, ideja je super. Ideja koju smo želeli da provučemo kroz spot, ja takvu muziku privatno zaista ne slušam, pa mi je tim i to bio veći izazov, pošto jako volim sebe da bacam u vatre koje kako i da sebi postavljam razno razne izazove i to mi je bilo jako onako interesantno. Bruh u uhu, zenički bend. Oni su te takođe zvali da dođeš u Zenicu i da tamo snimite spot. Radili ste neka dva dana, jeli? Kako ti iskustvo rade na tom spotu? Bilo je prilično izazovno to sve. Malo je bilo na nekom višem nivou od ovih prethodnih štap-kanap momenata. Bilo je jako puno ljudi, puno statista, odnosno glumaca koje sam morala da iskoordinišem. Ali je prošlo stvarno sve poprilično glatko i spot je... Oni su mi zaista rekli, radi šta god hoćeš, kako god hoćeš, nećemo se petljati ni sekunde. Spot je super malo onako i heavy čak i za mene. Dok sam ga montirala, sam se par puta i prepala, moram da priznam. Dok nije bio gotovo, onako baš izaziva neke... razno razne emocije. Publika je također dosta bila podeljena, ali njima je to odgovaralo. Oni su hteli da naprave nekakvu, da izazovu nekakvu reakciju. Sve onako groteskno, jako, jako je sirovo. Water flows and drops and flows. The plant grows and grows and grows. The sun shines and shines and shines. The wind blows and breathes and blows. Everything is normal. Just not us. Nedavno si snimila spot za banjalučki bend Sopot.
bend koji jako dugo radi, ima već iza sebe dosta spotova i vrlo zapaženih nastupa. Tu se radi, dakle, o numeri koja se zove Jednog dana. I tu ste već snimali na jedno malo ozbiljnijem nivou, dakle, i tehnički i organizacijalno. Da, zaista je bilo na mnogo višem nivou, zato što smo se zaista, nekako svi smo se zadali. Angažovali smo i glumicu Nikolinu Jelisavac, odnosno ona je već s njima ranije pregovarala da učestvuje u nekom od njihovih projekata, pa je nekako ovo ispalo da je to taj projekat. Nije sad to bilo nešto puno produkcijski drugačije od ovog svega što sam do sad radila, jer uglavnom preferiram da je to one man job ili ako može da imam još nekog ili jednu, dve osobe od ekipe. Nisu to sad nikakve neke velike produkcije, niti bi ja volela da budu. Ali je spot zaista ispao, mislim, je ispao nego... Prema strukturi je dosta složeniji od ovih ranijih radova. Pa to jeste, zato što nekako nije sve baš toliko apstraktno, ima neku narativa, a opet smo zadržali neku apstrakciju. Tako da mislim da je to bila i njihova ideja, odnosno želja, a da smo uspeli da kroz sam rad to izvedemo. Samo je to snimanje bilo jako naporno, snimali smo cijelu noć, ceo dan. Manje od 24 sata, tako da po najvrućem danu u junu Nikolina je bila u rolci nekom modelu. Tako da, ove što se toga tiče, poprilično izazovno, ali dobro. Tvoje iskustvo, bivstvovanje na našoj umjetničkoj sceni i šta bi s obzirom na to iskustvo mogla da kažeš ljudima koji eventualno razmišljaju da li da stupe u taj svijet? Pa što se tiče mog ličnog iskustva, to iskustvo je pozitivno samo zato što sam se ja investirala u to iskustvo veoma i zato što sam se jako puno cimala, žargonski da kažem, iako sam se puno davala na razne strane da i promovišem i svoj rad i sebe kao umetnicu i da se na neki način namećem. Nisam čekala da se nešto samo od sebe desi. I mislim da je to nešto što bih i volela da možda nekom poručim, ako bi me neko pitao kao šta može da uradi, da kreiraš sam svoje prostore gde ćeš da se predstavljaš. To mogu biti kroz poznanstva sa, ne znam, okej, s medijima, s novinarima. Eto sad, na primjer, ja tebe poznajem, pa ti mene pozoveš u emisiju kao, okej. Da koriste društvene mreže, ne samo društvene mreže, nego uopšte taj virtualni prostor koji u današnje vreme zaista, ono, za umetnike doživljava takvu transformaciju, takvu eksploziju, takvu ekspanziju. Dosta mojih kolega ne zna ništa o tome. Mislim da je to poražavajuće, da se moraju informisati, da se moraju pratiti. Ne trendovi umetnički, nego trendovi životni, prosto generalno na tom nekom polju što može da olakša tu, opet kažem, promociju i to neko nametanje sebe i svog rada. Ja volim ovde da živim, volim ovde da radim i nemam nikakav problem. Mislim, opet više da je to neki problem u glavama ljudi gde kao ne žele da probaju iz nekih svojih, opet kažem, strahova, to je ona priča s početka, više da je to u pitanju nego što nema prostora za njih. Ili što čekaju od institucija ili od ne znam koga odobrenja ovo, ono. Ne ide tako. Šuti, bjeri, daj!
Ja sam većina, ja ne uživam. Ja trpim bol, ja nemam moć. Ja sam prevelika, ja sam presitna. Ja sam statistika, ja nisam bitna. Kažu nije to za mene. Nasmiješi se kamer.